Intoniranjem himne Bože pravde u novoj zgradi Vrnjačke gimnazije danas je počeo svečani prijem prvaka. Složi srpsku braću dragu, nad svak dičan slavan grad, sloga biće poraz vragu, a najjači srpsku grad. Moćnom rukom vodi brani, budućnosti srpske brod. Bože spasi, Bože hrani, srpske zemlje, srpski rod. Bože spasi, Bože hrani, srpske zemlje, srpski rod. Ovo je prva generacija koja će gimnaziju pohađati u novom objektu u jednosmenskoj nastavi, jer sada imaju uslova za takav način rada. Dobrodošlicu i starim i novim učenicima poželela je Dojna Stodić, direktorka, rekavši da je ova godina posebna za Vrnjačku banju, koja u 21. veku dobija novu školu. Gledala sam kroz istoritet drugih škola. Verujte, škole se grade kroz vekovima. Mislim da svi mi imamo veliku sreću, svi vi, da danas ulazimo u jedan novi, savremeni objekat. I kada razmislim, svi uvek mi kažemo moja škola, moja škola. Ja smatram da od ovog dana vi ćete ovo smatrati svojom školom. Šta podrazumeva moja škola? Da je volim, da je čuvam. Vi u ovoj školi niste došli samo da steknete znanja. Vi ste ovde došli da neke druge životne principe i naučite i dobijete od nas, od svojih drugara. Vi ste ovde došli da stvorite prijateljstva, ne za samo 4 godine školovanja, prijateljstva za ceo život. Zato vas molim da ovu školu zovemo naša škola. U svom obraćanju direktorka se zahvalila lokalnoj samoupravi na nesebičnoj podršci tokom realizacije ovog velikog i izuzetno značajnog projekta, kao i kolektivu gimnazije koji je, kako je rekla, tokom čitavog leta vredno radio na opremanju zgrade, da bi danas nesmetano otpočeli sa radom. Ali škola su zidovi i klupe. Mi im sada, danas, ovog trenutka dajemo život. Jer vaša mladost koja uđe u ovaj prostor, to je škola, to je život. Otvaranje novih objekata uvek je propraćeno otvaranjem šampanjca, a vrnjački gimnazijalci su simbolično razbijanjem pinjate otvorili svoj objekat. Za razliku od osnovnih škola, ovde prozivke nije bilo, jer su svi učenici već znali koji smer su upisali i ko su im razredne starešine. Ove godine prvo jedan je novoformirano IT odeljenje koje će naredne 4 godine voditi Brankica Prodanović. Kakvi su tvoji prvi utisci nakon prijema i evo ti si prva generacija i u novoj gimnaziji, a i prva generacija IT odeljenja Vrnjačke gimnazije? Pa lepi su utisci, drago mi je što sam ušao u novu zgradu gimnazije i šta bih još rekao? Da li je ovo odeljenje bio tvoj prvi izbor? Da. Jeste, prvo sam mislio da idem u elektrotehničku IT odeljenje, ali sam se ipak odlučio za gimnaziju. Ja dolazim iz Milutovca, opština Trstenik i ovo je moj pravi izbor, ova škola. Reci mi kakvi su tvoji utisci nakon prijema učenika i evo prvi put u novoj zgradi i novi smer prve godine u Vrnjačkoj gimnaziji. Da, zgrada mi se jako sviđa, jako je lepo uređena, dobrodošlica je takođe bila fenomenalna, drugari su takođe dobri prema meni, tako da se ovde osjećam jako lepo. Pa sve je bilo super, naravno očekivala sam da će biti više devojčica, ali okej i ovako. Utisci su odlični, a izabrala sam IT odeljenje zbog toga što me je to u poslednje vreme i najviše interesovalo i zbog toga što je to posao budućnosti. Prvo 2, društveno-jezički smer, vodit će razredni starešina Danijela Brđović. Kakvi su tvoji utisci nakon prijema učenika i evo prvi put ste u novoj školi? Pa vrlo su dobri, sa školom sam zadovoljan, naročito što sam upisao prvu želju u željenoj školi. Jesi uplašio malo od razredne? Ne, razredna deluje jako fino i kao što je rekla napravit ćemo par kompromisa. Pa za sad je sve odlično i sve super.
Jako sam zadovoljna što sam upisala moju prvu želju. Ne, za meni je sve to normalno i nemam neke utiske posebne. Malu, ali kako rekoše odabranu grupu, čini odeljenje prirodno-matematičkog smera, čiji je razredni starešina Jasmina Biserčić. Nova školska godina počela je danas za 62 učenika prvog razreda Vrnjačke gimnazije. Nastava je organizovana kao pre korone, što znači da su svi đaci u školskim klupama i da ne moraju da nose maske, a ni odeljenja se ne dele.